Burna prošlost. Gordana Džekverović, majka pevačice Teodore Džekverović i bivša zadrugarka, ostali upamćeni u narodu kao jedna od omiljenijih reality učesnica. Gostujući emisiji Pretres nedavno je progovorila o svojoj prošlosti i otkrila brojne nepoznate detalje. Srala sam već takvog čoveka, ali ipak nije bilo to, rekla je Goca. Ti si tada bil u braku, pitao je voditelj. Ne, brak je bio u prekidu. Bilo je više prekida, par godina je trajalo. U tom periodu pojavio se neko, ali nisam smela da se upustim u tu priču jer je bio sveštenik. Eto vidiš, to nisi znao, eto ti ekskluziva. Moj temperament se nije uklapao u tu hijerarhiju jer mnogo psujem, rekla je Goca.